vam se javim posle nekog vremena. Trenutno se nalazim na Građevinskom fakultetu. Želim da vam javim neke nove vesti, lepe vesti. Položio sam jedan od najzahtevnijih, najobimnijih ispita, betonske konstrukcije čuvene. Time sam se u velikoj meri približio diplomiranju na ovom prestižnom fakultetu. Tokom celog roka sam bio zaista jako fokusiran, puno sam radio i učio i lepi rezultati su došli. Želim da se zahvalim svima koji su mi verovali u ceo proces napredovanja, učenja, discipline. Prosto dolaze rezultati velikog uloženog rada. Ja sam maltene svaki dan bio na fakultetu, trudio sam se i ovo je jednostavno očekivano. Hvala još jednom, vidimo se, pozdrav!